Gost otvorenog studija je Božidar Đelić, potpredsjednik vlade Srbije za evropske integracije, koji je zbog obaveza stigao u naš studio pre svega nekoliko trenutaka. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Đeliću. Dobroveče. Vi ste prisustvovali također godišnjoj konferenciji Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda, ali da krenemo s kraja, najnovija vest je da misija MMF-a dolazi u Beograd 28. oktobra za desetak dana. Zbog čega je to važno? Mi smo se dogovorili da počnemo pregovori za zaključenje jednog jednogodišnjeg sporazuma koji nije sporazum sa kreditom. Nama, suprotno onome što se sad dešava, primjer radi sa Mađarskom, nije potrebna takva podrška. Srbija ima dovoljne rezerve, Srbija ima stabilnu situaciju, dobro kapitalizovani bankarski sistem, ali mi želimo u ovom momentu teškoća da pokažemo jedan veliki element stabilnosti u našoj zemlji koji bi najbolje mogao da bude potvrđen time što ćemo imati jedan program s MMF-om. To je najbolji način da damo dodatne razloge da dođu investitori u našu zemlju. Oni će doći u velikom broju ove godine, očekuje se 4,3 milijarde dolara investicija. I mi želimo u sve ovo što je urađeno poslednjih nedelja da ubrzamo priliv investicija. Svaka kriza je isto i mogućnost, mešaju se karte, menjaju se pozicije, skoro svi predsednici velikih kompanija sad razmišljaju gde da lociraju njihove fabrike i proizvodnju i vreme da se Srbija najjače moguće pojavi i da krenemo u jednu veliku ekonomsku, diplomatsku ofanzivu da privučemo te investicije. Vi ste ovih dana imali niz razgovora, susreta, dogovora. Šta biste izdvojili kao glavne trenutke tog boravka u Vašingtonu? Izdvojio bih tri stvari. Prvo, to je obezbeđivanje finansiranja naše nacionalne infrastrukture. Dogovoreno je da od ukupno 600 miliona dolara podrške Svetske banke našoj zemlji, 388 miliona bude posvećeno koridoru 10 i mi smo ih formalno zatražili da na predstojećem zasedanju, znači u aprilu mesecu sledeće godine, sa tih 600 pređemo na 1,2 milijarde dolara podrške i dobar deo te dodatne podrške bi posvetili koridoru 10 ponovo. Drugi element je pokretanje pregovora sa Međunarodnim monetarnim fondom. Tu bih dodao da se ovogodišnjih 2,7% deficita u učešću bruto domaćeg proizvoda mi moramo sići na nešto što je mnogo bliže izbalansiranom budžetu. Na taj način ćemo obezbediti trajnu makroekonomsku stabilnost. I treću stvar koju bih izdvojao, to je da smo i na ovom zasedanju posle sada usvajanje na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija naznačili MMF-u i Svetskoj banci da kao međunarodne organizacije moraju poštovati naravno međunarodno pravo i da očekujemo da nikakve aktivnosti u vidu bilo kakvog učlanjivanja Kosova se ne pokrenu, bar naravno do očekivanja mišljenja Međunarodnog suda pravde. Vi ste izjavili ovih dana, da vas citiram, da je rečeno na ovom skupu da Srbija ima najčvršći finansijski sistem na Balkanu. Šta to znači? Čvrst finansijski sistem u okružen svetskom globalnom finansijskom krizom. Da li to znači da sistem ima čvrste temelje i da onda može da se radi? Srbija je otvorena ekonomija i mi nismo izolovani od sveta i to je dobro. I dolazi dobre, a ponekad i nešto lošije stvari. Zbog toga ovo što se desilo ovog vikenda je ključno za Srbiju. To je 2000 milijardi evra podrške. To je 70 Srbija koje su Amerika i Evropska eurozona odlučili da posvete, kao što ste napomenuli ovde, za stabilizaciju finansija. Sa druge strane, Srbija ima veoma dobro kapitalizovani bankarski sektor. Više od trećine aktive banaka je sa centralnom bankom, a taj novac je kod drugih centralnih banaka veoma bezbedan i u potpunosti naša štednja je obezbeđena. Vidimo da danas, suprotno nekim crnim prognozama, naravno da nema nikakvog problema za građane ukoliko žele da povuku njihov novac. Naš sistem funkcioniše i Narodna banka Srbije i vlada Srbije znaju veoma dobro da naši građani nisu zaboravili 90-te, ali ova ekipa koja vodi zemlju je ona koja je odlučila da se vrati i stara devizna štednja i novac od Jugoskandika i Dafine i od onog propalog zajma za preporod Srbije. Mi znamo da bez stabilnog i kredibilnog monetarnog i finansijskog sistema nema budućnosti i zato će on biti obezbeđen u budućnosti i u Srbiji. I to je danas, kao što vidimo, i jedna prednost Srbije prema drugim zemljama Zapadnog Balkana. Direktor Svetske banke Robert Zelić je danas pozvao ili opomenuo, da kažem, velike razvijene zemlje da u celoj ovoj finansijskoj smutnji ne zaborave nerazvijene i siromašne zemlje i njihove probleme. Da li se to odnosi malo i na Srbiju možda? To se ne odnosi na Srbiju.
srećom mi smo izašli iz sa tog nivoa, ali naravno i mi kao odgovorna zemlja smo deo te diskusije. Ja sam i sad ono što se tiče itekako nas, ono što je problem, to je da eventualno se zaborave neki globalni problemi poput povećanja cene energetike, hrane i klimatskih promjena. To su tri teme koje itekako interesuju Srbiju i zbog toga sam bio prisutan na Bali sastanku po konferenciji koja se održala pre koji mjesec u Baliju povodom klimatskih promjena i onoga što treba da zameni Kyoto protokol. Ove godine 6,1 milijarda dolara je dat u jedan fond i na Srbiji je da izgradi mehanizme da dobijemo sredstva da bi radili na smanjenju emisije CO2, da obezbedimo održivi razvoj našoj zemlji i zbog toga ono što je rekao gospodin Zelik, što se tiče klimatskih promjena, ali i energetske efikasnosti i cene hrane i itekako interesuje našu zemlju. Gospodine Đeliću, štediše u Srbiji, znači mirno mogu da spavaju baš što se štednje tiče. Da. Samo da vas pitam da objasnite i meni, a verovatno i nekim od naših gledalaca, Island recimo važi za razvijenu, bogatu zemlju, po statistikama najskuplju u Evropi. On je prvi bankrotirao. To je zato što su pustili veliku špekulaciju. Radi o finansijskom sistemu. Objasniću čemu se radi. Island je dopustio ogromnu špekulaciju, dopustio da njihove banke nesmetano otvaraju bez ikakve regulative drugim zemljama i njihov finansijski sistem je bio 16 puta veličina ekonomije Islanda. U slučaju Srbije to je nekih 60% naše ekonomije i tu vidite da su to dva apsolutno neuporediva slučaja. S jedne strane špekulacija, sa druge strane jedna veoma oštra monetarna politika na koju ćemo dodati jednu veoma odgovornu fiskalnu politiku. Kad na to dodamo privlačenje investicija, verujte, Srbija ima veoma dobre izglede da iz ove krize izađe jača. Znači, vi ste optimista u svakom slučaju. Nisam optimista, često me bije glas da sam takav, ali to je zato što jedna stvar je biti veoma odlučan i prepoznati da u momentu ovih pomeranja diskontinuiteta, uglavnom, pobeđuju veliki i agilni. E, na nama je da budemo veoma agilni i zato mi imamo od sada jednu veliku ofanzivu svuda gde posluju oni kojima su potrebni bolji uslovi, mi ćemo biti destinacija za njih i ići ćemo od zemlje do zemlje, od preduzeća do preduzeća da otvaraju pogone kod nas, da zapošljavaju naše ljude poput Fiata i drugih firmi i da izvoze iz Srbije. To je naš cilj. Gospodine Đeliću, hvala vam mnogo i dođite opet u Otvoreni studio. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost Otvorenog studija bio je Božidar Đelić, potpredsjednik Vlade Srbije za evropske integracije. Time završavamo naš večerašnji program. Ja sam Darko Popović iz studija Glasa Amerike u Vašingtonu. Želim vam laku noć.